Kosovska policija sprečila je danas pristalice pokreta Samoopredeljenje da zbog uvoza robe iz Srbije blokiraju dva prelaza prema Srbiji, Merdare i Bela Zemlja. U Podujevu, nedaleko od Merdara, došlo je do sukoba policije i demonstranata u kojima je bilo i povređenih, izveštava Budimir Ničić. Do sukoba je došlo nakon ultimatuma policije da se demonstranti raziđu sa magistralnog puta u Podujevu koji vodi ka prelazu Merdare. Na kamenice demonstranata policija je odgovorila suzavcem i vodenim topovima. Nakon sukoba koji je trajao oko sat vremena, policija je demonstrante razbila u nekoliko grupa koje su se razbežale po sporednim ulicama. Prema saopštenju policije, povređeno je 10 policajaca, a uhapšeno je 18 demonstranata. Magistralni put Priština-Podujevo bio je u blokadi ukupno 2 sata. Lider pokreta Samoopredeljenja Aljbin Kurti izjavio je pre sukoba da policija ne treba da zaustavlja demonstrante, već treba da onemogući ulazak robe iz Srbije i da obezbedi ostvarivanje reciprociteta, jer je tu odluku donela Skupština Kosova. 30 dana je vlada kršila odluku Skupštine Kosova jer oni ne žele parlamentarnu republiku. Oni žele vladinu republiku gde nezavisna država Kosovo ima vladu, ali u stvari nema republiku. Ovo je jedan razlog. Drugi razlog je zato što ovi ljudi koji su u našoj vladi su korumpirani i ucenjeni. Oni su veoma grubi prema građanima Kosova, dok su u isto vreme poslušni prema Srbiji i nekim međunarodnim krugovima. Izgleda da mnogi ljudi koji su u našoj vladi i biznismeni koji sarađuju sa njima imaju veliku korist od proizvoda koje Srbija izvozi na Kosovo. Protiv blokiranja prelaza juče su se pored predstavnika vlasti u Prištini izjasnile i sve opozicione partije, predstavnici preduzetnika na Kosovu, šef Međunarodne civilne kancelarije Peter Feit i ambasadori zemalja Kvinte, Francuske, Nemačke, Italije, Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić. Pokret Samoopredeljenja saopštio međuvremeno da je uhapšeno 69 njihovih pristalica, među kojima i nekoliko poslanika ovog pokreta u Skupštini Kosova. Samoopredeljenje u saopštenju dostavljenom medijima navodi da je u sukobima sa policijom ozbiljno povređeno 6 pripadnika tog pokreta, među kojima je i Glavuk Konjufca, zamenik Aljbina Kurtija.